Dobro jutro, veliki pozdrav svima. Vi pratite emisiju Tim Sinergija jutarnja kafa. Moje ime je Nora Kalapati. Drago mi je da ste odlučili da dan zajedno popijemo našu jutarnju kafu, da se družimo, da je divan, magičan jesenji dan započnemo svi zajedno u divnom društvu, u divnom raspoloženju. Verujem da ste mi super sjajno, da ste spremni za ovo naše današnje druženje, da je kafa, voda, sok, čaj negdje tu u ruci. Isto tako i danas, na to je sigurno sam da znate, pozivam vas da budete aktivni učesnici ove naše emisije. Sa strane postoji chat polje, ono je tu za vas, za vaše pitanja, za vaše komentare i budite slobodni da ga iskoristite. Jedna jedina molba je ta da pitanja koje postavljate našoj gošći današnjoj da se vezuju za ovu temu u kojoj danas pričamo. Hvala unaprijed, hvala na razumevanju i slobodno nam kuckajte, ulogujte se preko svog Gmail naloga i slobodno iskoristite chat polje. Današnju damu poznajemo tu zajedno. Tehnika je posložila tako da ću ja isto tako zajedno sa vama upoznati, ali prvi utisak o njoj je da je izuzetno dinamična, harizmatična, nežna, blaga, ali više će ona o samoj sebi, pa ćemo je zamoliti da nam se predstavili. Vidjeli ste na najavi ovog jutra, je sa nama Katarina. Katarina, dobro jutro i dobrodošla tu među nama, sinergistima. Kako si nam? Jesi spremna se na divno, veselo druženje sa svima nama? Dobro jutro Nora, dobro jutro svima koji prate ovu našu jutarnju kafu. Zahvaljujem se na pozivu i na ovako prelepoj najavi. Da, raspoložena sam da popijemo jednu lepu i zanimljivu kafu. Draga, ono što ću te zamoliti, pošto si prvi put tu kod nas, upoznajemo te sada, da nam se malo predstaviš. Ko je Katarina? Kako ti samu sebe vidiš, doživljavaš? Kako bi samu sebe predstavila? Zovem se Katarina Turčinović. Sada bih rekla par samo reči o sebi. Ostvarena sam u puno nekih ego stanja. Prvenstveno bih istakla svoju ostvarenost u ulozi majke, znači Katarina majka, Katarina sestra, Katarina ćerka, Katarina supruga, Katarina prijateljica i Katarina life i business coach. Ja sam sertifikovani Heal Your Life coach i trener. Također sam edukovana iz oblasti coaching biznisa. Što se tiče ranih iskustava, puno ljudi me prepoznaje iz sveta medija. Nekada sam se bavila i novinarstvom, radila sam na nekim državnim TV i radio stanicama, ali u poslednjih, da kažem, 6-7 godina sam profilisana putem coaching i to je ono što u ovom prvom hoću kažem o sebi. Ovaj susret naš je, kako da kažem, lep ovo da pričamo o jednom mom konceptu koji se zove Promenite misli, zvolite svoje telo. Negde je oslonjen na ideju da ništa na ovom svetu nije moguće bez ljubavi prema sebi. Pa sam ja negde zajedno sa ekipom ljudi koji učestvuje u ovom konceptu, negde se oslonila na tu filozofiju i napravili smo nešto što se nadam će služiti ljudima, služi nam, pa eto, nekako. Da, apsolutno sam sigurna to i baš je zanimljivo. Ti si me pozvala na svoje predavanje koje je bilo isto vreme, promijenite mi se dovoljte svoje telo na koje ja nažalost nisam stigla, ali pošto ja nisam stigla, onda sam odlučila ja da te dovedem ovdje da ipak čujemo o čemu se mi to, da čujemo o čemu se tu zapravo radi. Promijenite misli, zavolite svoje telo. Kada to kažem, zvuči izuzetno jednostavno. Samo promjeni misli, zavolila sam svoje telo. Međutim, u praksi to baš i nije tako. Kako na koji način možemo zavoliti svoje telo, krenuti da menjamo misli? Šta je to što je bitno i važno na samom startu kada krećemo da pričamo o ovoj temi? Ono što mi je prvenstveno važno da kažem da milioni ljudi žele da smršaju, žele da budu zgodni, tako je ta neka, da kažem, internet senzacija tih zgodnih, lepih žena koja maho nije istinita, jeli, to su sve neke fotografije koje su
pripremljena u posebnim tehnikama i oslanjajući se na taj kriterijum spoljnjeg sveta, negde suštinski žene, a i muškarci naravno, onako kako odmiče vreme, ajde u mladosti se nekako i nosimo sa tim svojim telom, ali u nekim srednjim godinama već dolazimo do situacije da nismo tako lepe kao neke druge, nismo tako zgodne i obaveze života nam ne dozvoljavaju da se posvetimo tim nekim iscrpljujućim vežbanjima, jer negde mislimo da je to tu negde neka nek ključ tog nekog našeg zadovoljstva. I gledajući sve to oko sebe, gledajući more tih nekih dijeta koje traju 3 dana, 5 dana, ja sam došla na ideju, sam negde oslonjena na tu neku ideju Heal Your Life-a, da prvenstveno se potiče iz nas sami, pa namenski nazvala, da kažem, program Zavolite svoje telo, pre nego što odlučite da se posvetite na fizički način, odnosno ajde da prihvatimo prvo ono što imamo. Ja sam jedan od onih koji veruju da zadovoljstvo nije samo posledica našeg pogleda u ogledalo, već postoji taj jedan unutrašnji zov koji nas čini sigurnima ili nesigurnima u sebe, i voleti sebe pa i svoje telo je moguće ukoliko prvo osvestimo da je to unutrašnji proces. U nekom konceptu Promenite misli, zavolite svoje telo, ja ću voditi sa ljudima taj unutrašnji proces promene, odnosno taj neki zov ka ljubavi prema sebi, jer negde je sva ta emocionalna glad koja se postavlja pred današnjeg čoveka je negde nemoguće da se ne odrazi u spoljnom svetu. Zapravo time što nismo svesni da imamo određene vrste potreba, mi ćemo to lako preneti u spoljni svet i pohrliti za seći za hranom koje nam niti treba, niti služi, i na kraju da iskoristim i taj izraz, niti je zdrava. O tom dijelu zdrave hrane takođe u timu imam gospođu Kristinu Robl, koja se bavi tim jednim dijelom sa te neke, da kažem, naučne strane. Ne po sistemu moraš i trebaš, nego po sistemu šta je ono što tebi i tvom telu najbolje prija. Ne znam na primjer za ovo telo. Mi smo tako za 6-nedeljni program i kroz taj program ćemo dolaziti do tih nekih elemenata, odnosno tih blokirajućih faktora, da kroz zajednički rad, kroz neke vežbe koje su smislili neki ljudi, koje sam ja primenila u svom životu, pa i u životu nekih svojih klijenata, oslobodit ćemo se, odnosno da kažem, za početak ćemo sigurno osvestiti te blokade koje nam stoje na putu, mene ćemo raditi ne bi li ih se oslobodili i ići ka toj nekoj situaciji da možemo da prihvatimo tu neku, da kažem, kako god da je zovemo, taj hram u kom mi provedemo ovo zemaljski život. Draga, moram ovo da te pitam, koje su najčešće blokade sa kojima si se ti možda susretala vezano to da zavolimo svoje telo? Ima ih, znam, jako puno, za svakog je to individualno, ali što je bilo možda najčešće što si primijetila? Aha, tu sam. Meni je vrlo zanimljiva, i to sam napomenula u prvom delu, ta zamka spoljnjeg sveta, gde smo mi negde oslonjeni na mišljenje ljudi iz vanjskog sveta i negde, ogledavajući se u svim tim nekim očima, prvo radimo kroz kriterijume koji su stavljeni za neki ljude, odnosno to je za mene najznačajniji moment kad čovjek spozna, niko od nas nije isti. Svi mi imamo neku karakteristiku koja nas negde odvaja od drugog čovjeka, znači ne postoje dva ista čovjeka, ni fizički, ni mentalno, ni duhovno, i naprosto kako može onda jedan uniformisani kriterijum da važi i za mene i za tebe.
ako sam ja rođena, a nisam ja stvorila svoje telo kao ni ti tvoje, ako sam ja rođena i porasla do nekih 1,70 m, po kom sistemu smo ja i osoba koja je visoka 1,85 m, koji nam je zajednički kriterijum? Ja naprosto imam nešto što je meni lepo, odnosno što meni treba, ona ima nešto što treba. E, to je ta najveća zamka gde mi hoćemo da izgledamo kao, pa sad ne znam, ta i ta manekenka ili ta i ta pevačica, odnosno neko iz javnog života ko nam je svakodnevno negde plasiran u život. I onda se tu nekako vidim da se ljudi baš muče, jer doseći tuđi ideal, znaš i sama, to je gotovo nemoguće. Možeš biti samo bolji u odnosu na samog sebe. A postoji jedna vrlo interesantna stvar, da ljudi kad se pogledaju u ogledalo, 99% ljudi prvo vidi baš ono što se njima ne sviđa na njima samima. E onda druga zamka ide tako što drugi oko sebe počinju da uveravaju da je to tako. To je naprosto tako. I eto, ja imam, pa sad imam to. I to vezivanje za to nešto što samo ti vidiš je jedna ogromna zamka, a od toga što kaže od te mrve ne vidiš ceo sistem koji funkcioniše i koji ti je, da kažem, lep. Skoro sam imala situaciju, sedela sam sa prelepom ženom, da kažem i unutra i spolja, i razgovarale smo, i ja sam onako jednom trenutku pomislila, bože koliko je lepa, onako iskreno, i nisam uspjela da izgovorim. I nakon 2 minuta ona mene počela da uverava kako ona ima sad, ne znam, neki izraz oka koji nije baš prelep. Ja sam i ono što je meni bilo potpuno fascinantno, da sam ja nakon 2 minuta počela sam ja da zurim u taj deo njenog oka i shvatila da ona ima taj deo oka koji nije po nekim jo kao čemu, ako na taj način budemo tretirali svaku tačku svog tela, svaki izraz, i ako se stalno budemo upoređivali sa drugima, pa ta sreća i to zadovoljstvo i to samopouzdanje je sve dalje i dalje od nas samih. E, ovim konceptom se znači približavamo sistemu da fokus bude na delovima, na stvarima koje su nama ok za nas same, jer meni i tebi ne miriše ista vrsta cveta. Znači, jednostavno, ta neka personalizacija, to nešto lično, ćemo, da kažem, radom u ovom programu moći, i verujem da će biti na korist svakom čoveku koji bude sa nama. Onda zapravo, pored toga što se radi na tome da zavolite svoje fizičko telo, to je mnogo, mnogo dublji proces, jer ćete se baviti ljubavi prema nama samima, odnosno ako volim sebe, onda ću lakše zavoliti svoje telo. Često kažemo da, volim sama sebi, ugađam sama sebi, ali baš kao što se rekli, ljudi pogledam su gledali, ja vidi podočnjake, ja vidi izlašta nova bora ili nešto se tu dešava sa mnom. Pa što je ono što ti preporučaš, kako zavoliti sebe, što raditi kad to ljubavi prema nama sami? Moram i onda malo i to da te pitam. Pa vidi ovako, skoro sam napisala jedan post i super mi je, onako mi je to leglo. Kako uopšte možemo volimo sebe ako sebe ne poznajemo? Šta mi to zapravo volimo? Često ja čujem tu floskulu, to je, znaš, i sama danas naprosto popularna jedna rečenica, volim sebe, zavoliti sebe i tako dalje. Mislim da se retorički češće izgovara nego što se ljudi suštinski povezuju sa tom stvarnom idejom o tome, jer stvarno voliti sebe, to znači stvarno poznavati sebe i biti na istraživanja svih onih džepova naše podsvesti, svijesti ili već kako, na svesnom, svaki čovjek će reći ja volim sebe, ali postoji, znaš i sama, mnogo elementa našeg postojanja o kojima mi pojma nemamo, naprosto nemamo, i onda nam se dopadne ta ideja, ja volim sebe, i ovdje, a u stvari, ono, odokativnom metodom vidiš da čovjek naprosto radi neke stvari koje mu ne služe, kroz to pokazuje tu takozvanu neljubav, ali kao ko sam ja ili bilo ko da ubeđuje čovjeka da to nije to, nam je upoznati sebe.
ja negde duboko verujem da čovek koji krene putem samospoznaje, pa prihvatanjem tih takozvanih, uslovno rečeno, mana, mada ja tu reč ne volim, tih osobenosti, da je čovek u stanju da počinje voli sebe. To je pre svaki drugi, neko ima veliki kapacitet, neko ima manji kapacitet, neko je talentovaniji, neko je manje talentovan, ali bez vežbe i primene svih tih nekih tehnika samospoznaje, mislim da je to samo, ja se izvinjavam mnogima, prazna priča, naprosto. Negde sam uverena da bez ozbiljnog rada na sebi, pogotovo ako postoji neka traumatika prošlosti, neke nerešene situacije, da čovek naprosto, sem retorički, nije u stanju da se približi sebi i da sa zadovoljstvom kaže, još što ja volim sebe. A iz ljubavi prema sebi, znaš i sama, da se isceljuju i neki delovi koji se do tog momenta nisu mogli ni da se pokrenu, niti da se iscele, ali stvarnom ljubavi prema sebi. Ja često dajem jedan primer, ja kažem, meni je ljubav mi je kad dijete pretrča u ulicu pa ga neko cimne rukom jer ga je spasilo od te neke situacije. Nije ljubav samo lepa reč, nije samo lep izraz lica. Ljubav često biva zapravo istina. Istinitost prema sebi, što si istiniti prema sebi, istiniti ćeš biti prema svom okruženju i onda tu ljubav može da radi taj svoj magični deo gde će pomerati neke stvari koje trenutka na svesnom planu nisu bile moguće. To je moguće i sa telom raditi i ja negde sam pristalica da svi izgledamo onako kakva su nam uverenja, mi tako izgledamo, nismo mogli da utičemo na određene karakteristike, ali u odnosu na ono što smo od života dobili, tu smo i tekako u stanju da svojom mentalnom snagom, svojom željom i voljom pomerimo neke stvari i ovaj program će tome i služiti. Ja ću se i svojim ličnim primerom i primjerom ljudi koji rade sa mnom, kako da kažem, predstavljati ljudima, nije samo pričam ti priču, nego imamo iskustvo koje je integrisano u naše živote. Svi smo negde oko 40 godina, znači svi predstavljamo tu neku srednju generaciju. Znači, moguće je radom na sebi postići tu neku svežinu, taj neki, da kažem, balans duha i fizičkog sveta, ali naprosto ćemo raditi i jedan ozbiljan rad koji potreban svima nama zapravo. I lepo si primetila, nije samo tema telo, u pitanju su oni dubinski procesi i mislim da će ljudima te alatke koje budu usvojili u ovom programu i tekako koristiti i na drugim životnim poljima, ne samo u tome da se pogledaju u ogledalo i da budu zadovoljni sami sa ovom, ali odatle kreće, znaš i samo onako kad... Da, odatle kreće stvari. Da li možeš možda neku alatku da podeli sa nama ili nešto što možda možemo već danas da iskoristimo i naravno nastavak onda na tvojim programu za one koji se trebaju, to ćemo dati informacije, ali da li možeš možda nešto da podeli sa nama? To te nisam pitala pred emisiju, pitam te sad. Pa ja bih evo volela da prilikom onog nekog pogledalo, kad konstatujemo da nam to nešto nije to, i onda znamo negde sami sa sobom da smo se tom delu svog tela obratili na loš način jedno 100 puta, ako ne i 1000, ako ne i 10.000 puta. Ako znamo da je moć misli velika i da se materializuje, negde da postanemo svesni da se na taj način osimo tom svom dela na jedan, da kažem, loš način. I da to nikako nije ljubav prema sebi, da negde na svesnom planu ukačimo kad se pogledamo, sad to, ne znam, to mi se smeta, da negde tog momenta se tom dijelu tela na trenutak izvinimo za teror koji smo mu mi nanosili sve prethodne godine.
i da se jedno 7 dana sa nekom pažnjom, kao kad uvredimo nekoga pa nam je žao, sa tom nekom pažnjom obraćamo tom dijelu svog tijela i izvinjavamo mu se na jedan duboka način i da ga negde zamolimo da nam oprosti i da ćemo se u budućnosti prema njemu odnositi na mnogo kvalitetniji način. Taj proces nek traje koliko traje, ali negde da se sami približimo sebi, da shvatimo da sami sebi radimo to što radimo. Onda iz materijalnog svijeta tražimo nekoga ko će nam reći, jeste, to je to. Da negde samo malo zavrtimo na tih 7 dana tu neku ideju da je moguće biti dobar prema sebi kroz tu neku, uslovno rečeno, manu na našem telu, licu, nije važno gde je, mi to vidimo, i da se možda u nekom pisanom obliku sećamo da smo krenuli tim putem isceljenja. Ja se nadam da je ovo previše. Odlično, jako, jako dobra vežbica. Hvala ti puno, puno što si podijelila sa nama. Katarina, reci mi, da li ima nešto što ti ja možda nisam pitala vezano za ovaj program, želiš da podeliš sa svima nama? Svakako želim da te pitam i gde mogu ljudi još detaljnije se informišu, da se prijave, kako to sve funkcioniše, kad kreće grupa, sve nas zanima, svi detalji. I ono što sam ja, ono o čemu nismo pričali, ovaj program se sastoji iz 3 segmenta. Prvi deo je unutrašnja promjena u kojoj će mi asistirati Marko Lekić, koji je fitness instruktor. Znači, u 3. nedelji se uvodi fizička aktivnost na način na koji smo mi to koncipirali, znači rad sa profesionalcem, na način koji je adekvatan svakoj osobi pojedinačno. Znači, ne postoji uniformisana grupa, mi radimo u grupi, ali će prema svakome biti poseban odnos uspostavljen. Također ide promjena načina ishrane koju će naši polaznici raditi sa Kristinom i o tome ćemo se obaveštaviti. Prve 2 nedelje postavljamo temelje te neke sigurnosti da bi promjena uopšte bila moguća. Mnogo važan je ovaj element, mene mnogi ljudi može individualno da se radi, da može, ali taj sociološki aspekt gde mi sjedimo i radimo u grupi nas 12-oro je adekvatan tome da dobijemo kroz to jednu lepu podršku, a znaš i sama da bez te neke podrške svaka promjena prolazi kroz ogromne iskušenja koje mnogi ljudi nisu u stanju da prođu. I da bi obezbijedili to neko toplo gnezno podrške, ja svim ljudima preporučujem da se priključe grupi. Prva grupa startuje 2. novembra, to je petak sljedeće nedelje. Radimo u malim grupama od 6-oro do 12-oro ljudi maksimum da bi mi mogli da ispoštujemo ceo taj koncept na način na koji smo ga zamislili. Prve 2 nedelje se viđemo jednom nedeljno u trajanju od 3 sata, kažem, te prve 2 nedelje služe postavljanju temelja. O svemu ostalom ćemo se dogovarati i na kraju krajeva zavisnosti od grupe, kakve su potrebe grupe, ja ću izlaziti u susret da bi rezultati zapravo bili onakvi kakvih mi želimo da budu. A reci nam, draga, gde mogu da se prijave? Da li ima još mesta u grupi? Još za ovu prvu grupu ja mislim tu na granici popunjenosti, tako da što se tiče druge grupe, ali ćemo startovati drugu grupu brzo, tako da ljudi mogu da mi se jave na mail katarina.beautyoflifemonkey@gmail.com ili na broj telefona 063-361-300. Znači, i preko maila. Ono što je također, Nora, važno da napomenem, prije ulaska u grupu, prije nego što se ljudi priključe, ja obavljam sa ljudima
Skype ili Viber konsultacije, nije važno, online, u trajanju besplatne su i između 15 i 20 minuta, gde ćemo u međusobnom razgovoru doći do toga na koji način je ovaj program njima može biti od koristi. Postoje ljudi koji jednostavno im ne treba taj program, ali oni iz nekog razloga hoće da budu tu, ili oni kojima treba nešto drugo, tako da u toj konsultaciji mi zapravo dođemo do tih tačaka koje su važne i sva pitanja je moguće postaviti meni u ličnom kontaktu, tako da to je još, eto, da kažemo, nešto čemu nismo sad pričali. Katarina, hvala ti puno, puno što si odvojila svoje vreme da budeš ovog jutra tu sa nama. Želim ti puno, puno uspeha s ovom projektom, puno zadovoljnih polaznika. Verujem da će biti tako, jer ovo fenomenalno sastavljeno i sigurno sam da će biti sjajno. Ono što želim još da te pitam ovako na samom kraju, šta nešto poručuje svima nama, našim gledalcima? Koja će biti tvoja poruka za dan, za ovaj dan? Za ovaj dan moja poruka je: ne tražite sebe u prošlosti, ne tražite sebe u budućnosti, vi ste sada ovde i nađite se sada tu gde ste. Fenomenalno. Hvala ti, drago, puno. Drago mi je da si bila tu sa nama. Čekamo te još, uvek si nam dobro došla. Hvala si vama što ste nas pratili. Verujem da ste uživali, čuli ste svašta toga, nešto novo. Sjajan je ovo program, iskoristite ono što je Katarina već sada rekla. Ako vas zanima, čuli ste gde možete se prijaviti, informišete još detaljnije. Uživajte u ovom divnom i magičnom danu, uživajte u vikendu. Ja vas čekam već u ponedeljak u 10.10. Link za naredno druženje pronaći ćete na dobro poznatim mestima, Facebook stranica Team Sinergija i Jutarnja kafa. Isto tako objavljam to na YouTube kanalu, pa nas pratite i ovde. Magičan dan svima i vidimo se u ponedeljak u 10.10. Veliki pozdrav! Hvala, pozdrav!